Ekipe Doma zdravlja Pirot minula dva meseca bile su na terenu i preventivno. Medicinari su informisali građane o značaju imunizacije i bivalentnom vakcinom protiv virusa korona. Jako smo zadovoljni rezultatima, uspeli smo da obiđemo preko 300 porodica, da sa njima podelimo informacije o značaju vakcinacije protiv COVID-19. Bivalentnom vakcinom, takođe vakcinisali smo preko 120 osoba, što je jako važno. Važno jer epidemija i dalje traje. Pozitivnost testova se ponovo povećava poslednjih nedelja i Pirot je ponovo u crvenoj zoni. Zato je važno, pogotovo starije stanovništvo, ljudi koji imaju komorbiditete, koji boluju od nekih drugih hroničnih bolesti, koji imaju neka stanja imunodeficijencije, znači nedovoljno sposoban imunitet da se izbori sa infekcijom, važno je bilo da se ovi ljudi, bez obzira na prethodno vakcinisanje i obolevanje od COVID-19, vakcinišu ovom booster dozom. Promocija značaja imunizacije realizovana je kroz projekat koji su podržali Vlada Srbije, Svetska zdravstvena organizacija USAID i Nemačka humanitarna organizacija ASB. Projekat je u okrugu osim Pirota realizovan i u Dimitrovgradu i to su dve od 27 lokalnih samouprava gde su realizovane aktivnosti podrške angažovanju zajednice u promociji imunizacije protiv COVID-a. Preko 2500 porodica smo posetili, više od 600 ljudi je vakcinisano, znači starih i hronično obolelih lica. U Pirotu i Dimitrovgradu negde oko 600 porodica smo obišli, a vakcinisano je negde oko 250 ljudi. U Pirotu se broj datih doza vakcina protiv korone u poslednje dve godine broji u desetinama hiljada, a prvu dozu primilo je oko 26.000 ljudi. I dalje će se raditi na promociji imunizacije, a svi koji žele mogu da se vakcinišu protiv korone u preventivnom centru Doma zdravlja Pirot svakog dana od 7 do 13 sati.